U Šapcu registrovano 9 osoba pozitivnih na koronavirus. Doktor Vujković nije mogao da potvrdi da su konjičke trke i ruže Lipolisa glavni krivci za širenje koronavirusa. Na gostovanju u ekipi Metalca Mačva nije uspela da se domogne bodova. Utakmica je završena rezultatom 2:1. U Šapcu sutra prepodne umereno oblačno, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Temperatura od 18 do 31 stepen. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Isidora Kovačević, a vi pratite vesti regionalne televizije Šabac. Prema poslednjem izveštaju, na koronavirusu testirane 10.033 osobe, a registrovano je 299 novoobolelih. Još 7 osoba preminulo je od posledica koronavirusa, pa je ukupan broj žrtava povećan na 621, objavljeno je na sajtu covid19.rs. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Šabac, u Šapcu je registrovano 9 osoba pozitivnih na koronavirus. U COVID ambulanti u toku jučerašnjeg dana pregledano je 133 osobe, od kojih je njih 38 na pregledu bilo prvi put. Od 102 testiranih, pozitivan nalaz na koronavirus dobilo je 9 Šapčana. U toku jučerašnjeg dana PCR testom testirano je 115 osoba, a urađeno je 6 seroloških testiranja. Imali smo ukupno 133 pacijenta koja su se javila na pregled, od toga 38 prvih, a 95 su kontrolni. PCR testo smo testirali 115, od toga je 88 bilo pacijenata koji su bili zbog retestiranja. Seroloških testiranja smo imali 6 i ono što je takođe dobro, to smo uvideli da su rezultati koji su stigli PCR testom testirani 62 pacijenta od 3. augusta, samo 6 su pozitivni, dakle već nekoliko dana imamo jednocifrene brojeve pozitivni, što je dobro i govori da smo na dobrom putu, znači pridržavamo se svih mera koje stalno promovišemo. I takođe od tih 62, 28 su dakle novi pacijenti, 6 pozitivnih, a 34 su bila retestiranja, a od tih 34 samo je jedno opet bilo pozitivno. Od danas sva retestiranja će se obavljati u nacionalnoj referentnoj laboratoriji Batajnica. Od danas imamo informaciju od Zavoda za javno zdravlje i od Veterinarskog specijalističkog instituta da ćemo sve pacijente koji su sada pa u narednom periodu biti planirani za retestiranja slati u nacionalnu referentnu laboratoriju Batajnica kako bismo omogućili što više prostora za Veterinarski specijalistički institut da se tamo šalju pacijenti sa tegobama jer njihovi nalazi stižu u roku od 24 časa. Pa pacijentima za retestiranje može da se sačeka koji dan, jer je njih sada, kao što vidite, više u odnosu na prve preglede. Tako da ćemo od danas, znači svi koji su retestirani, biće poslati u nacionalnu referentnu laboratoriju Batajnice. U opštoj bolnici Šabac hospitalizovano je 199 osoba. Prema poslednjem izveštaju registrovana su i 2 smrtna slučaja. Ja sa rezultatima, od jučerašnjih rezultatima iz opšte bolnice u Šapcu, koji su sinoć usvojeni na štabu za vanredne situacije, mogu da vas izvestim da je 199 hospitalizovanih pacijenata u opštoj bolnici, da je u toku jučerašnjeg dana bilo značajno više otpusta nego prijema, što je dobar pokazatelj, dakle bilo je 9 prijema i 24 otpusta, ali da su se nažalost desila i 2 smrtna slučaja. Što sa onim prethodnim od 33 od pre 2 dana zapravo čini 35 lica koja su preminula, odnosno koji nisu uspeli da se izbore sa ovom teškom bolesti. Ja u ovom trenutku ne mogu da kažem sa 100% tačnošću koliko je tih 30, da li su svih 35 zaista iz Šapca, jer ima još jedan broj naših sugrađana koji su zbog teže zdravstvene situacije svoje lečenje nastavili na klinikama u Beogradu. I ne znam, u ovom trenutku ne možemo da utvrdimo i verujem da ćemo uskoro dobiti te podatke i od Zavoda za javno zdravlje, koliko je tih lica zapravo tu bitku uspelo da dobije u Beogradu i, nažalost, koliko tih lica nije uspelo to da uradi. Prema izveštaju iz Policijske uprave Šabac, policija je kontrolisala 593 lica i svi poštuju meru samoizolacije.
Komunalna policija tokom jučerašnjeg dana uručila je 53 rešenja o kućnoj samoizolaciji. U Šapcu je danas počela podela zdravstvenih paketa. Svaki Šapčanin od štaba za vanredne situacije grada Šapca dobit će dezinfekciona sredstva, zaštitne maske kao i vitamine. Da bismo negde ovu stvar, ako mogu tako da kažem, potpuno osvetlili, predupredili i zapravo objasnili šta bi bio akcenat na koji treba da se obrati pažnja u lokalnoj samoupravi u gradu Šapcu, mislim da ova aktivnost koja je krenula od danas, to je podela ovih zdravstvenih paketa, svim Šapčanima je zapravo jedan dobar put u kome svaki građanin, dobijajući od strane gradskog štaba za vanredne situacije alkohol, odnosno dezinfekciono sredstvo u vidu tečnog sapuna, 10 zaštitnih maski u paketu i vitamine, odnosno porodični komplet vitamina, mi zapravo poručujemo građanima da vode računa o sebi i da vode računa o drugima, da vrše redovnu dezinfekciju i da se hrane zdravo, odnosno vode računa o svojom imunološkom sistemu. I da mi kao grad činimo ono što je u ovom trenutku maksimum, da u sva domaćinstva u našem gradu stigne jedan takav paket i to će se desiti u sledećim danima. I da negde pozovemo naše građane na solidarnost i na poštovanje svih mera. Evo, došli smo do tačke da kada sa 90 ili 100 obolelih dnevno u Šapcu imamo da pričamo o 9 ili o 10 sa tendencijom da ovo negde vodi ka tome da ćemo imati pad. Naravno, ako se svi budu pridržavali i naravno ako sistem u koji smo sad uspostavili bude onako u punom intenzitetu radio i dalje. Za nenošenje maski i nedržanje fizičke distance do sada su u Šapcu izricana samo upozorenja. Prekršajne prijave podnete su protiv 5 ugostiteljskih objekata u kojima se nisu poštovale propisane mere. U saradnju sa policijskom upravom i komunalnom milicijom mi smo za sada i stanovište je bilo da se deluje preventivno. Dakle, uglavnom su izricane mere upozorenja, dakle, a naročito za nepoštovanje socijalne distance i nenošenja maski, najveći broj kazni, dakle, jedine kazne koje su izricane praktično jesu mere upozorenja. Dakle, delovali smo preventivno, smatrali smo da je to u dogovoru sa policijskom upravom adekvatno da bi ovu situaciju epidemiološku u gradu doveli na nekakav nivo koji sada imamo. To nije bio slučaj sa radnim vremenom ugostiteljskih objekata. Dakle, tu smo izrekli 5 prekršajnih prijava, obzirom da je tako mera upozorenja nije mogla da da adekvatan rezultat i u tom smislu smo, kažem, izrekli, odnosno pokrenuli prekršajne postupke protiv 5 ugostiteljskih objekata. Što se tiče plaže, gradske plaže, dakle, vi znate da smo mi odložili kupališnu sezonu, ne samo iz razloga, dakle, epidemiološke situacije i onoga što je uredbom Vlade Republike Srbije i naredbom štaba za gradske situacije definisano da su zatvoreni praktično bazeni, a samim tim i plaža, nego i iz kvaliteta vode koje smo dobili, nego i zbog kvaliteta vode, odnosno izveštaja koje smo dobili od Zavoda za javno zdravlje. Dakle, nismo izricali za sada nikakve mere, ali se ta svakako naredba i preporuka mora poštovati. Dakle, gradska plaža je zatvorena praktično za upotrebu. Naravno da smo uočili da određeni broj sugrađana ne poštuje ovu meru i u narednom periodu ćemo svakako delovati represivnije ukoliko se ova mera ne bude poštovala. Kupanje u reci ili jezeru nije zabranjeno. Zabranjeno je okupljanje, zbog čega plaža na Starom gradu još uvek nije otvorena. U slučaju kršenja preporuka Kriznog štaba Vlade Republike Srbije, policija i komunalna policija reaguju po prijavi. U ovim epidemiološkim merama koje mi imamo i koje stižu nama kao nalozi od Kriznog štaba, ne piše da je zabranjeno kupanje. Piše samo da se preporučuje da ne rade bazeni. Ali smo mi, računajući da, dakle, bazen u Šapcu ne radi. Ne radi za građanstvo. A to ne može, ni na koji način, ne možemo zabraniti bilo kom Šapčanu da se kupa u Savi.
Naravno da možemo da ga upozorimo da je to opasno po njegovo zdravlje ako voda nije ispravna, ali epidemiološki na Savi, na Savskoj plaži je zabranjeno okupljanje lica i to više od 5 lica u nekakvoj skupini. Plaža na Starom gradu je, što se tiče, pošto je na otvorenom, u tom smislu kao i ovaj park i bilo koji drugi park, potpuno bezbedna ako držite distancu od drugih. Ali ono što mi nismo dozvolili, to je da se otvori plaža. Dakle, plaža nije otvorena. Tamo nema ljudi koji rade u obezbeđenju, odnosno nema spasilaca, nema postavljenih suncobrana, nema postavljenih ležaljki, nema ničega. I svi građani koji tamo ulaze u vodu, to rade zato što se oni osjećaju bezbedno i sigurno, naravno da moraju da drže distancu. Nema grupisanja. Sa te strane, tu smo mi kao štab uradili ono što najviše možemo. Uočili smo da postoje određeni bazeni koji nisu na teritoriji lokalne samouprave Šabac, a ipak rade, i to u onim opštinama i gradovima gde je proglašena vanredna situacija kao što je Šapcu. Dakle, postoje bazeni u Bogatiću, u Sremskoj Mitrovici, u Loznici i u Valjevu. Dakle, to su sve okolni gradovi, na kraju kraja postoje u Beogradu, koji rade. Iako krizni štab vlade kaže da ne smeju da rade. I mi smo o tome obavestili krizni štab vlade, tražeći da se primenjuju striktno sve one odredbe iz preporuka i naloga kriznog štaba vlade Republike Srbije. I o tome smo obavestili i premijerku. Ja očekujem da će stići neka reakcija. Pošto ako to ne bude stiglo, i ako se to bude primenjivalo ovako paušalno kako se sad primenjuje, ova zaraza će trajati dok se ne nađe vakcina. A to znači puna bolnica, to znači ljudi na respiratorima, to znači lica koja ne mogu da se izbore sa bolešću i jedno potpuno odsustvo sistema. Ako su se neki koji donose odluke odlučili da ne mogu da uspostave sistem i da je važnije da radi bazen na Tašmajdanu ili u Salašu Noćajskom ili da radi bazen u Vrujcima, onda to treba da kažu građanima i da kažu lekarima u skafanderima i da im kažu vaša je borba uzaludna jer mi nismo sposobni da organizujemo sistem. I neka to priznaju građanima. A ne ovako, propišu mere, onda te mere niko ne poštuje. Dakle, bazen u euforiji, u restoranu, kad je, odnosno u hotelu euforija, kad je trebalo da bude otvoren, mi smo ga zatvorili. Bazen u Lipolistu, na teritoriji grada Šapca, isto trebalo, pa i oni ljudi imaju letnju sezonu. Nismo dozvolili. Bazen u Šapcu, nismo dozvolili. Pa šta smo mi sad, da izvinete, ovde ludi? Ne, mi smo ovde odgovorni, vodimo računa, borimo se sa zarazom, ljudi leže u bolnici, leče se, lekari im se bore za život. Ja apelujem da se svi ponašaju savjesno i odgovorno. Prethodnih nedelja tema u medijima, ali i na društvenim mrežama, bila je da li je grad Šabac postupio po preporukama Zavoda za javno zdravlje ili se pak od njih oglušio. Na konferenciji za medije dr. Branko Vujković je istakao da su u Šapcu organizovane manifestacije uprkos drugačijim preporukama, dok je načelnik gradske uprave Milan Vasić istakao da je grad reagovao po svim dopisima koje su dobili od Zavoda za javno zdravlje. Iako u trenutku njihovog organizovanja nije postojala bilo kakva zabrana, konjičke trke i ruže Lipolista okarakterisane su kao glavni krivci zbog kojih je došlo do povećanja broja zaraženih. Međutim, dr. Vujković nije mogao da potvrdi ove tvrdnje koje je prethodnih nedelja iznosio na društvenim mrežama. Tačna evidencija ko se zarazio gde možete da je napravite samo tako što će vam neko reći ja sam bio na toj trci ili ja sam bio na tom događaju, ja sam bio sa tim i tim koji je pozitivan, što neretko se naravno svodi na ljudsku odgovornost, da li će vam neko reći ili neće reći. Naravno, veliki broj potvrđeno pozitivnih ne može ni da zna kako je dobio. To je pitanje za neku studiju koju ćemo sprovoditi kada koronu pobedimo, jer sada nemamo vremena time da se bavimo. Znači, moći ćemo da radimo studiju
koliko je tih ljudi koji nisu imali jasno definisane i to će moći da se radi retroaktivno. Neretko se pominje da je Zavod za javno zdravlje poslao nekoliko dopisa sa preporukama koje gradski štab za vanredne situacije nije uvažio, što je načelnik gradske uprave demantovao. Ja samo se pitam da li vi znate šta piše u vašim dopisima. Dakle, u dopisu od 26. gde Zavod za javno zdravlje obaveštava štab za vanredne situacije, kaže doslovno ovako: mišljenja smo da bi trebalo odreagovati i zabraniti okupljanja kako u zatvorenom, tako i otvorenom prostoru, ako se ne poštuju preporuke kriznog štaba Republike Srbije. Dakle, ako se ne poštuju. Dakle, u tom trenutku dozvoljene su skupovi na otvorenom, dozvoljeni su skupovi na zatvorenom, uz poštovanje mera distance, nošenja maski. Dakle, apsolutno nije zabranjeno. Dolazimo do dopisa od 26.6. o kome sam već pričao. Gde kaže: mišljenja smo da bi trebalo odreagovati i zabraniti okupljanja kako u zatvorenom, tako i na otvorenom, ako se ne poštuju preporuke kriznog štaba Republike Srbije. Ako se ne poštuju, dakle ako se ne nosi maska, ako se ne poštuje socijalna distanca. To u gradu Šapcu u tom trenutku se radi. Nosi se maska, poštuje se socijalna distanca. 27. juna, odmah sutradan, gradski štab za vanredne situacije donosi zaključak na osnovu svih ovih preporuka iz ovog dopisa od 26. gde upravo usvajamo i nalažemo da se u gradu Šapcu moraju poštovati sve ove mere, i u stavu 3 kažemo: ukoliko nadležne republičke i gradske inspekcijske službe prilikom vršenja kontrole, sprovođenja i poštovanja preporuke iz tačke 2 ovog zaključka utvrde nepoštovanje istih, štab za vanredne situacije grada Šapca će postupiti u skladu sa obaveštenjem Zavoda za javno zdravlje, odnosno zabraniti sve ove skupove, a znate da smo 4. jel tako, jula uveli vanrednu situaciju u gradu Šapcu. Sastanku štaba za vanredne situacije na kojoj su usvojene mere, predstavnici Zavoda za javno zdravlje nisu prisustvovali, a na sednici Skupštine grada na kojoj se razmatralo o uvođenju vanredne situacije, odbornici SNS-a nisu glasali, optuživši gradsku upravu da su izmislili zarazu i vanredno stanje. U donošenju same odluke da se uvede vanredna situacija u gradu Šapcu, predstavnici Zavoda za javno zdravlje, zato što su bili zauzeti, nisu mogli da prisustvuju. Ja ne znam da direktor Zavoda za javno zdravlje vrši uzorkovanje ili ima važnije stvari nego da prisustvuje na sastanku gradskog štaba za vanredne situacije, gde se donosi jedna tako važna odluka kako bi mogli sve ove mere da primenimo u punom kapacitetu. Kako je komandant štaba primenio sve ove mere u punom kapacitetu. Od uvođenja vanredne situacije na snazi je zabrana okupljanja i niz mera koje sprečavaju širenje zaraze koronavirusom. U Srbiji će sutra biti isplaćeno 60% minimalne zarade, odnosno oko 18.000 dinara po zaposlenom, za više od 200.000 firmi u kojima radi više od 1,01 milion zaposlenih, za što će iz državnog budžeta biti izdvojeno 18,4 milijarde dinara. Minimalna zarada se isplaćuje u okviru drugog paketa državne pomoći zbog krize izazvane pandemijom koronavirusa. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje obavestio je javnost da oni ne nude korisnicima penzija medicinske aparate i besplatne lekarske preglede, i da nisu nikoga angažovali da to čini za njih. Fond apeluje na sve građane, a posebno penzionere, da u svoje domove ne puštaju osobe koje se predstavljaju kao radnici fonda i da ukoliko im neko sa takvim obrazloženjem dođe na vrata, to odmah prijave nadležnima u fondu na broj telefona 011 206 1192, navodi se u saopštenju koje su prosledili medijima. Na gostovanju ekipi Metalca u Gornjem Milanovcu Mačva nije uspela da se domogne bodova u jučerašnjoj utakmici u okviru drugog kola domaćeg šampionata. Utakmica je završena rezultatom 2:1. U drugom kolu Linglong Super Lige Srbije Mačva je izgubila u utakmici protiv fudbalskog kluba Metalac iz Gornjeg Milanovca i tako ostala bez bodova. Mislim da ste mogli gledati jednu dobru utakmicu, periode naše dobre igre i periode dobre igre Metalca. Mislim da je utakmica bila otvorena i da šteta što nije bilo publike, jer bi onda bilo još bolje. Neki ključni moment je možda naša 100% šansa u prvom poluvremenu na 1-0 kad je Marković bio sam ispred Puletića. Da je to realizovao, verovatno bi utakmica ušla u neki drugi tok. Onda smo imali nekih 20-ak minuta pad u igri i to je Metalac iskoristio, postigao dva gola u drugom poluvremenu.
smo pokušali da napadnemo, imali šansu preko Kneževića, imali još neke poluprilike i kad toliko šansi promašite, onda i ne možete da očekujete neki drugi epilog sem poraza. U listu strelaca najpre se upisao za Šapčane Branislav Marković u 16. minutu, dok su za domaćina golove postigli Pečelj i Vasiljević. Jedna, rekao bih, dobra igra obe ekipe. Obe ekipe su pokušavale da nametnu svoj stil igre i uspevale u određenim delovima utakmice. Tranzicija Mačve koja je jako dobra im je donela tu priliku i još nekoliko dobrih, ali kažem, čestitam momcima, sigurno da je veliki podstrek prva pobjeda u sezoni, s obzirom da smo novajli u ligi, da je nekako tako nešto i trebalo igračima da vide da jednostavno mogu da igraju i ovu ligu i da mogu da budu konkurentni, da će biti pobjeda i poraza, ali da jednostavno mi imamo neke naše ciljeve, neki put koji smo krenuli ovde da gradimo i mislim da je ovo dobar zamajac za ono što nas čeka u cijeloj ovoj sezoni. U narednom trećem kolu Linglong Super Lige Srbije Šabačka Mačva dočekuje ekipu Crvene zvezde. Utakmica će se igrati u nedelju od 18:30, bez prisustva publike na stadionu. Direktan prenos obezbeđen je na Arena Sportu. U Šapcu sutra prepodne umereno oblačno, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 18, maksimalna dnevna 31 stepen. Iznad većeg dela Evrope bit će sunčano i toplo. Kiša i pljuskovi sa krmljavinom očekuju se na centralnom Balkanu. Najsvežije bit će u Finskoj, a najtoplije u Španiji. Na Balkanskom poluostrvu promenljivo oblačno, povremeno uz kišu i pljuskove sa grmljavinom, naročito tokom večeri. Na jugu, istoku i severozapadu bit će sunčano. Maksimalna temperatura od 27 do 36 stepeni. U Srbiji umereno oblačno, toplo i sparno. Na jugu uz uslove za kišu i pljuskove sa grmljavinom. Kasnije posle podne uslova za pljuskove sa grmljavinom bit će i u drugim predelima Srbije, izuzev u Vojvodini. U toku večeri u istočnim, a tokom noći i u centralnim i zapadnim predelima Srbije, prolazno, ali jače na oblačenje sa kišom i obilnijim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan istočni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura od 15 do 20, maksimalna dnevna od 27 do 33 stepena. U Šapcu sutra prepodne umereno oblačno, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 18, maksimalna dnevna 31 stepen. U subotu promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. U nedelju magla. U ponedeljak i utorak pretežno sunčano. I za kraj da pogledamo još jednom najvažnije vesti dana. U Šapcu registrovano 9 osoba pozitivnih na koronavirus. Doktor Vujković nije mogao da potvrdi da su konjičke trke i Ruže Lipolista glavni krivci za širenje koronavirusa. Na gostovanju ekipi Metalca Mačva nije uspela da se domogne bodova. Utakmica je završena rezultatom 2:1. U Šapcu sutra prepodne umereno oblačno, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Temperatura od 18 do 31 stepen. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Šabac. Želimo vam prijatno večer.